Ne znam tačno koliko je kiše bilo, ali bilo je celo leto, nije padala, nekih preko 60 dana nije bilo kapi kiše ovde na našem terenu. Bukvalno nije bilo ni kapi kiše. Ja sam iskreno iznenađen da je uopšte kukuruza je bilo. Ja kad sam išao po parcelama je tu letos u julu mesecu, ja iskreno sam mislio da neće biti ništa kukuruza. Fao sve negde oko 400. Ja sam najviše zadovoljan ove godine bio sa Intelligence-om, sa Don Juanom i sa Kolegasom. Kolegas je mislim malo kasnija Fao grupa, ali je isto ove godine se dobro pokazao. Što sam ja gledao negde u nekoj, ajde kažem, posle setve, sam gledao da ima dobar početni porast, duboko razvija korenov sistem otporan na sušu. Da kažem da sam imao, ajde da sad ne govorim koje su to konkurentske kuće, imao sam parcelu do parcele gde sam Don Juana imao 1500 kila, a druga konkurentska kuća je imala 200 ili 300 kila po jutru, drastična razlika. Parcela do parcele, isto sve. Isti predusev, ista obrada zemljišta, isto, đubrenje, sve isto, a baš drastična razlika se videla. Tako da sam se tu ubedio da je KVS ipak KVS i da je to ono pravo. Advizio sam ove godine imao samo u ogledu i dobro se pokazao, a Don Juana sam imao i na većim površinama i bio mi je najbolji rekorder ove godine. Ubedljivo. Intelligence je bio dobar i njega sam imao negde oko 1400-500 kila po jutru. Neki prosek, ajde da kažem, tako da dobro se i on pokazao. Ali u odnosu na konkurenciju je bio super. Bio je fantastičan. Kažem, konkurencija mi je bila tu negde oko 700-800 kila do 1000, KVS mi je bio sve preko 1000. 1200, 300, 500, čak na nekim parcelama sam imao i 2 tone. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.